Evo da se prvo osvrnemo na ovo što je Nikola rekao u svom uključenju, a to je da je u toku jučerašnjeg dana pala količina kiše koja je predviđena na negde mesečnom nivou, dakle za čitav septembar. Je li to nešto što je uobičajeno za ovaj septembar? Pa nije, ni za jedan mesec nije uobičajeno. Septembar po pravilu ne bi trebalo da bude ni ovako varljiv, ni topao. To je ipak neki mesec polaganiji, kada se polako krećemo ka jeseni, polako se spuštaju temperature, bude tu kiše tu i tamo, ali ovakvih oscilacija, to nije baš često za ovaj septembar. To je, na primjer, češće za maj ili za juni. Ali šta je onda, koji bi to bio faktor koji utiče na takve promene, da ipak imamo evo, ovakve promene u septembru, jer čini se da zaista nismo imali toliko dug period sa obilnim kišama i čestim padavinama kao što je to bio slučaj ove godine? Pa, ove godine mi smo više bili pod uticajem azorskog anticiklona. Znači, to je jedan veliki sistem pritiska koji nama donosi u suštini lepo vreme, međutim na periferiji azorskog anticiklona mi se nalazimo na periferiji pošto se azorski anticiklon nalazi otprilike iznad Britanskih ostrva. Mi smo negde na periferiji. I po periferiji tog anticiklona se kreću talasi hladnog i vlažnog vazduha i onda mi kod nas imamo kiše, pljuskove praćene grmljavinom, neke zahlađenja, promene vremena i tako dalje. Tako da je ovo leto više ličilo na ona leta ranije, recimo nekih 70-ih godina. Ja sad ne mogu iz ličnog iskustva da kažem. Ne možemo iz ličnog iskustva reći, jasno. Ali ono što kažu prosto podaci, to je da je ovo leto više ličilo na nešto, na neko leto pre nego što su bile ovako izražene klimatske promene. Znači, sve ovo što se dešava je posledica klimatskih promena. Znači, šta god da vam je sada čudno, superćelije, da, eto, kao prvi put se priča o superćelijama, pa sad malo, pa superćelije. Ja sad je sve superćelije, mislim, nije, ali okej. Negde se odomaćilo u narodu, pa smo to počeli tako da tumačimo. Da, to je sad sve superćelije. Ali eto, te superćelije nisu bile karakteristične sa tim tako jakim vetrovima. To nije zabeleženo kod nas. Znači, bilo je superćelija gde je bilo velikih količina padavina, bujične poplave i tako dalje, ali te neke sa tim nekim jakim vetrovima, takve superćelije nisu zabeležene kod nas. Znači, postojala je čak i opasnost od tornada u nekim slučajima kad su se dešavale te superćelijske nepogode, što je stvarno zabrinjavajuće. I što nije svakako klima na koju smo mi navikli. I kada su se dešavali ti jaki udari vetra, svi smo imali upravo taj komentar da to nije nešto što se kod nas dešavalo, da je to nešto što smo navikli da vidimo, na primjer, u Sjedinjenim Američkim Državama. Šta nam to govori za neki naredni period? Ili uopšte sada možemo davati neke znatno dugoročnije prognoze, na primjer, kakva ćemo onda leta imati u narednim godinama? Da se to može oceniti? To, verujte mi, nikako. Ne? Znači, to je jako teško. Jer to više nisu ni meteorološki modeli. To su donekle i neki, da kažemo, industrijski, ekonomski modeli. Jer u odnosu na ekonomiju, na industriju koja proizvodi ugljen dioksid, utiče na klimatske promene, to već sve znamo, u odnosu na to kakva će biti ekspanzija, u odnosu na to mi imamo neke scenarije šta bi moglo da se desi kada bi, na primjer, smanjili emisiju CO2, pa eto onda bi moglo da se desi da se zadržimo na kao 1,5 stepen više nego pre industrijske revolucije. To nam je neki kao cilj. To je cilj koji je postavljen u svetu i sad gdje god pričaju o klimatskim promjenama, pošto sam primetila i ja čak da na tim svim političkim sastancima govore o
konačno govore o klimatskim promenama. Jer smo ih svi postali svesni i utječu na nas svakako. Krajnje vreme je bilo da počne da se razgovara o tome. I oni pominju taj 1,5 stepen. Znači da mi ostanemo na 1,5 stepen temperaturi višoj nego preindustrijske revolucije. Međutim, to je po ovim sada ovakvim prognozama nemoguće. Mi ćemo do 2080. godine da povećamo temperaturu za 3 do 5 stepeni Celzijusa u odnosu na predindustrijski period. Tako da to su jako loše prognoze. Nezahvalno je pričati o dugoročnim prognozama jer ne znamo šta će se dešavati. Mislim, to je što se tiče tih kao dugoročnih prognoza u smislu klimatoloških. A sad ove dugoročne prognoze da vam ja kažem kako će biti, ne znam, kako će biti jesen ili kako će... To hoću da vas pitam, ali sam namerno pitala baš to za znatno dugoročnije prognoze u smislu nekog narednog leta, naredne zime i tako dalje. To je nezahvalno davati prognoze jer ne možemo uticati na sve segmente. Ne bih se u to upuštala jer stvarno je jako teško. Izvan vaših mogućnosti svakako. Absolutno. I mnogo jači ljudski faktor o kojem smo pričali kroz sve teme koje se tiču klimatskih promjena. Međutim, imali smo informaciju pre nekoliko dana sa kojom je izašla Svetska meteorološka organizacija da je leto 2023. na severnoj hemisferi zemlje bilo najtoplije ikada. I jel su se znale ove informacije i pred početak samog leta? Pa te informacije su bile očekivane. Znači, to sad mogu ljudi da pričaju, nije to, mi smo mislili 2022. će da bude najtoplije. Ne, znalo se da će 2023. biti još toplija iz razloga što smo mi ušli u fazu El Niño. El Niño je jedan atmosfersko-okeanski proces, znači gdje imamo neke oscilacije karakteristika okeana i atmosfere, menja se temperatura i tako to, vlažnost vazduha. I mi smo ušli u sad toplu fazu. Kada je topla faza u pitanju, tada su zime blage. Znači, to jeste jedan proces koji se odnosi na Tihi okean. Ali on ima globalni uticaj. Znači, utiče i na našu klimu i na naše blage zime i na naša toplija leta. Znači, mi smo ušli u fazu El Niño početkom ove godine i apsolutno je bilo očekivano da na sve te klimatske promjene i sve što se dešavalo 2022. Znate, 2022. mi smo bili u hladnoj fazi, La Niña se zove hladna faza, mi smo bili u La Niñi i to je bila najtoplija godina ikad od kad se vrše merenja. I sad, stručnjaci su znali da ćemo mi ući u El Niño. Dakle, bilo je potpuno očekivano. Bilo je očekivano, još toplije nego logično, tako da... Jasno. I sada kada ste nam rekli da jesmo u tom procesu El Niño, onda je logično i da vas pitan kakav je oktobar pre svega pred nama, zato što to već verujem da možemo da kažemo i da li možemo da se nadamo nekom ihotskom letu, ali budući da smo evo imali i uključenje koje se ticalo toga kada će početi radijatori da nam rade i kada će početi grejanje, hoćemo li imati neku malo onako oštriju zimu ili možemo da se nadamo nekoj toplijoj? Pa prema sadašnjim prognozama možemo da se nadamo nekoj toplijoj zimi. Do decembra meseca ne bi trebalo da bude snega uopšte. Dobro. Zbog El Niño, kao što sam već rekla, trebalo bi da bude blaža zima, da bude sa manje snega, ali mislim to ćemo još vidjeti. A oktobar će nam biti topao? Oktobar hoće. Prva polovina oktobra će biti, znači, postoje dve opcije. Prva je da uopšte nemamo, znači, nikakav prekid da ovo lepo vreme koje će da nastupi od sutra, znači, sutra prestaju padavine, počinje ponovo lepo, sunčano, toplo vreme, da od tad... Mi nemamo nikakav prekid, već uđemo u oktobar, uđemo
već prođe Miholjdan. Dobro. I ako bude takav scenario, to onda nije Miholjsko leto, to je onda produženo leto. E sad, prema prognozi mog kolege Ivana Ristića, koji danas nije mogao da bude sa nama ovde, biće zahlađenja početkom oktobra i nakon toga će nastupiti Miholjsko leto. Dakle, negde od 12. oktobra okvirno. Da, da. Jasno. Verovat ćemo možda ipak bolje u ovaj prvi scenariju, ali evo da ne budemo previše iznenađeni i ukoliko nam stigne to zahlađenje. Hvala mnogo, Doroteja, što ste bili gošća redakcije. Hvala vam.